Ova pijaca postojala je pre Drugog svjetskog rata, a neki njeni delovi izgrađeni su još 30. godina prošlog veka. Početkom 50. godina roba se prodavala na drvenim tezgama, a voće i povrće seljaci su na tezgu dopremali zaprežnim kolima, koji su vukli volovi. Pijaca nije planski uređena, kao u ostalom ni čitavo naselje koje okružuje, pa su objekti na njoj podizani kako se tržnica širila. Na ovoj pijaci krajem 2014. godine počela je organizovana prodaja iz vozila u cilju rešavanja dugogodišnjeg problema nelegalne prodaje. Tokom 2016. godine u posebno izdvojenom delu za prodaju mlečnih i suhomesnatih proizvoda postavljeno je 16 rashladnih vitrina i oprema za zaštitu zakupaca i kupaca od nepovoljnih vremenskih prilika, a sredinom 2017. godine svih 158 tezgi su zamenjene rashladnim. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim pijacu na Dušanovcu. Danas je izuzetno hladno, ali nas to neće spriječiti da posetimo ovu pijacu koja je jedina pijaca pored autoputa. Uživajte! Naravno, pijaca na Dušanovcu je jedna od najboljih pijaca u Beogradu i jako je posećena i ima najbolju ponudu. Dobar dan, dobar moje dan. Poštovanje. Ja sam Odakle nam dolazi? Iz Vrčina, Ljiljana Đokić. Divno, imate prelepu tezgu, moram da kažem, i moram da kažem da su vam svi proizvodi prelepi. Hajde da nabrojimo ljudima šta to sve imate lepo. Imam prvo, evo, cvekla, kupus, glavice za sarmu i za svatarske kupuse. To je ono što je mene privuklo. Mnogo vam je lepo. Ima peglana, paprika, barena, bela, babura, punjena s kupusom, šargarepa, karfiol, mešana salata. Šta se nalazi u toj mešanoj salati? Paradajz, paprika, kupus i šargarepa. Znači, vitaminska bombica. Da, i krastavci, sve ima to. I krastavci, sve što vi imate već na tezgi, to ste nam lepo... Salata. Da, to ste nam lepo vi spremili da se mi ne mučimo. Da. I imamo ljute papričice i to sam videla. Jeste, više vrsta, 5-6 vrsta imam ljutih papričica. Možemo da nabrojimo i koja je razlika između tih ljutih papričica? Pa, neke su malo više ljute, neke malo manje, a u suštini su sve slične. Na isti način se sve rade. Na isti način i to je ono što je lepo. Imate ovako, sve su iste cene, je li tako? Jeste, sve ista cena, možete da izaberete. Imam ovako, najviše radim džemova, ajvara i slatka. Imam slatko, da, kad sam bila prošli put kod vas, jedna žena je došla i rekla kako vi imate najbolje slatko bez šećera. Da, džem bez šećera, šljiva pravi. I slatko i džem. Da. Ne, slatko sa šećerom, a samo su džemovi bez šećera. A mora. Pa slatko je, ne bi se zvalo slatko. Ali malo od voća. Imam slatko, znate šta, jagoda, bela trešnja, smokva, dunja, džem imam, kajsija, šljiva, jagoda, smokva. I to je bez šećera sve ili samo od šljive bez šećera? Od šljiva samo pravim, šljive, ali nisam probala ovo drugo, ali probat ću za sledeću godinu. Za dijabetičare i ljude koji su na insulinu, to je izuzetno. Da, ima od malina, imam od svega. E, kako pravite sad slatko to, na primjer od dunja, kako pravite slatko od dunja? Očistim dunje, iseckam i probarim. Pa onda sipam i stavim šećer, kad proključa ja sipam dunje, ali mora se probare. Sok paradajz, mleveni. Mleveni, kako njega spremamo i zašto njega koristimo? Pa on je mnogo dobar, ima kalcijum, mnogo dobar. Da je zdravi za srce. Da. Ja njega sameljem i posolim, stavim šta treba i... Tu, dakle, nema veštačkih boja, nema konzervanasa, ništa. Imamo te sokove, to su sirupi u sve. Sirupi, da, sirupi, višnja, dunja, ovo ti je dunja. To ono što sam vam pričala za slatko, obari se pa se taj sok posao iskoristi za sirup. Odlično, znači i praktični ste. Da, obarim za slatko i stavim ovaj, rekla sam kako kuvam slatko, stavim šećer tamo u šerpu, on plodove od čorbe, napravim sok, sirup. Odlično, ali to je mnogo zdravo za dečicu. Jeste, i na primjer sirup, ne ovo je orahovača, neka pravim orahovaču, rakiju, to je jako zdrava. Evo to ti orahovača, zašto nam je ona onako ujutno? Ona ima i orah, ima jod i zaštitnu žlezdu pogotovo uzimaju je. Da li dolaze ljudi i uzimaju? Da. Prodam ja oko 100 litra u toku godine. Svaka vam čast. Mislim, vi svega prodate, onako što se kaže. Imamo ren, to je sada popularno, sezona je. Jeste. Čist ren je. Moram reći gledaocima da je ovo teglica čista. Pre svega vam je sve čisto na tezgi, sve lepo, sve izuzetno. Novi su poklopci, moram da kažem. I tegle su nove. Da, nove, sve je novo. Kako se prodaje ren? Pa, prodaje se, sve zavisi kad su praznici. Neki više se proda kad onako prodaje se dobro ren. Prodaje se. Zašto njega koristimo? U šta ga jedemo? Pa uz meso, uz pečenje, u supu.
U sve i svašta imate i ajvar, mnogo vam je lep, to sam videla, je li to pečena paprika? Da, pečena i paljušćena paprika. Imam ajvar i pinđur imam. Šta je pinđur i kako njega koristite? Pinđur je paradajs, stavi se, na primjer, za jednu turu koju pravim, 2 kila paradajsa, 3 kila pečene, oljušćene i cepkane paprike. I to upržim lepo, onda dodam ljute papričice i dodam peršun i beli luk. I to nam je onako gotov ručak, samo ga podgrejamo i to je to. Ne treba to da se podgrije, to može da se jede ovako, odmah. Uz neki lep krompir, zašto da ne? Krompir, meso, bilo šta, može da se jede. Može da se jede. Šta još imamo ovde kod vas na tezgi, da nabrojimo sve onako lepo? Imam paprika paradajs, to je ljuta, pa imam paradajs zeleni, isto zeleni paradajs imam. Kako se on prodaje? Šta najviše ide od turšije? Sve ide pomalo, sve pomalo, a najviše ove paprike. Pa s kupusom i babure i tako karfiol. I kiseli kupus, normalno. I kiseli, obavezno. Obavezno, pogotovo kad je sezona slava za sarmu, bez sarme ne može. Još vidite, po 4 glavice uzmu, to je po 7 kila, 8, kako ko. Da, i ovako za salatu. Moramo da kažemo gledaocima da je kupus izuzetno zdrav, zato što ima mnogo C vitamina u sebi. Ja ga puno ne solim, on je jako, probajte slobodno da vidite. Probaćemo posle, naravno. Imamo i jaja, to je verovatno za ove stalne mušterije, pa da ih malo počastite. Jeste. E sad, da kažemo još nešto, koliko ste dugo ovde na pijaci na Dušanovcu? Pa ja sam radila u firmi i ostala sam bez posla. Kad sam ostala bez posla, nisam bila stara, ali niko nije teo da me primi, kao sve primaju do 30 godina, a ja sam možda imala 38 i opredelila sam se da radim ovo. Zašto da ne? Vi to radite s ljubavljom i moram da kažem... Ja stvarno volim i obožavam to da radim. I onda radila sam u računovodstvu, vodila sam magazin, ali sam ostala bez posla. Niko nije teo ni za čistačicu posle da me primi. Kao stara sam. Ali zašto da ne? Ovde ste stvarno majstor prva liga, što se kaže. Imate sve prelepe proizvode i to je ono što je mene privuklo ovde na tezgu. Osmeh i taj vedri duh. I da kažemo, kako provodite ovako ove hladne dane? Moram da kažem ljudima da je izuzetno hladno danas. Pa jeste hladno, ali ja sam navikla. Meni nije danas hladno. Danas mi nije, to ne osjećam. Nema vetra, to je bitno. Najhladniji dan je bio u sredu, tako sreda bilo baš onako stalno bilo ledeno, nije se podigla magla. I kad je najveća prodaja ovde na pijaci? Pa, kako da vam kažem, od 9 sati pa do 11, tako eto. E sad, danas je nedelja i ja sam ovde videla ovaj kupus za ribanac. Hoćete da mi kažete jedan lep recept za ribanac? Šta nam sve treba? Iseče se kupus sitno i posoli se, pritisne se da njegova voda izađe od ozgu i to je sve, cela tehnika je to. A da li nam treba neko meso ili neki začin? Treba, kad se kuva, da, naravno da treba. Ne možemo ovako klot. Pa može, ali nije to to. Kad se stavi meso... Mora da zamiriše malo. Da, beli luk, malo masti, tako, da se kuva. Mora namasti, ipak je lepše nego na ulju. Pa bolje namasti, da. Da li imate stalne mušterije? Evo, kod vas je uvek puno, moram da kažem, gledaocima. Ja sam čekala red da bi pričala sa vama. Da, imam stalne. Ovaj čovek što je uzeo cveklo, on godinama kupuje po 2 kila, dođe, a sad kilo je uzeo. Da, ova cvekla, kako nju spremamo? Nju samo skuvam. Skuvam je na šporet alfa, imam na drva je kuvam. Pa to je bitno, alfa, šporet na drva, to nije električno i to je mnogo zdravije. I kuva se 2 sata, možda i više, 2-3 sata se skuva i sečem. Samo malo je posolim i sirćem, malo mrvice i onda... I posle oni začine kako oni žele. Oni šta kako žele, da. Ne kiselim ja to mnogo. Može malo belog luka. Može, šta god hoće, posle može. I za slavo je idealno. Ide, da, jeste. I ukusna je, to je karminka neka, mnogo je ukusna. Koja je razlika? Koje imamo sve vrste cvekle? Pa sad ne bi ja sad to znala. Znam za tu karminku koju koristim. Ta je najslađa i lepa. Najslađa je. To je sve vaš proizvod. Da. Ja ne uzimam ovaj... Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Divni ste, dođite i kupujmo domaće. To je poruka naše emisije. Imate li vi nešto da poručite gledaocima? Pa eto, ne kupuju domaće. Da ne idu u supermarket, nego da dođu ovde na pijacu. Da ne kupu iz Albanije, iz Turski, ne kupe ovo naše što proizvodimo ovde. Ja sam tu u Vrčinu na domak Beograda i svi su ljudi ovde. I sve vam je neprskano i domaće. Da, sve nam je to domaće. Hvala vam puno.
Evo, naravno, pijaca na Dušanovcu je puna zimnice. Dobar dan, moje poštovanje. Odakle nam dolazite? Ovo je roba iz Vrčina. Iz Vrčina, to je sve vaše domaće. Možemo da nabrojimo gledalcima šta sve imate na tezgi. Nema šta nemate lepo, stvarno. I sve vam je lepo, izuzetno. I sve vam je čisto, moram da naglasim. Sve je ukusno, što je jako bitno. To mušterije znaju i dešava se lepo. Dobar je promet. Zadovoljna sam. Imate stalne mušterije? Imam stalne mušterije. Kako nije puno hladno, odlično je. Znači, danas nije hladno. Evo, ja sam u emisiji rekla, baš mi je hladno i dođite svi na pijac. Ne, nije hladno. Ovo je odlično. Vi ste navikli. Navikla sam i dolazilo se na minus 15-20. Ovo je super. Ovo je vreme idealno za promet. To je pokazatelj koliko ste vi vredni. Hoćemo da nabrojimo šta se imate od oraha. Može. Da, ima orasi, kiseli kupus, paprike razne. Koje vrste paprike ima? Ima raznih paprika, i crvene, i žute, i turšijare. I sa kupusom ova? I sa kupusom. Ima tu baš dobar izbor. Imamo krastavčiće. Da li je ovo šarena salata? Jeste. Šta se stavlja tu? Tu ima pet povrća. Tu ima krastavac, šargarepa, kupus, zeleni paradajz, paprika. To nam je odličan izbor vitamina. Jeste. Imamo i ljute paprike? Ima. To stvarno organizam traži da se tako to jede, kiselo, prija. Leti to ne bi mogla da pomislim, ni ja ni mušterija, zimi. Zato što imamo sve sveže ovde kod vas na tezgi, imamo takođe i ren. Kako pravite ren? Ren ništa, samo se izrenda, malo se stavi soli, malo sirćeta, doda se vode i to je to. A mora sirće da bi ga održalo? Pa jednostavno dobije lep ukus. Dobije lep ukus i kako jedemo njega? Samo tako. Najbolje uspečenje. Pa najbolje uspečenje, a može iz neku porbicu. Ja mušterijama može u supu. Ja mušterijama kažem, ko hoće da reklamira pečenje, nek donese i odmah primam reklamaciju. Naravno, imamo i slatko, videla sam i ajvar. Da li je to od pečene paprike? Jeste, pečena paprika i da. Imam čist, samo sa paprikom i s plavim paradajzom. Šta više kupuju ljudi? Ja mislim više s plavim. Malo dobije neki drugačiji ukus i više mušterije vole s plavim. Malo je jači samo sa paprikom? Pa, onako. A šta je lakše za spremiti? Pa lakše je sa plavim. Jer ovo mora sve da se peče na ringli, a ovom u relnu plavi. I onda je mnogo lakše, ali dobro. Šta mušterije traže, tu je. Da li je to traženo? Jeste. A slatko od čega imate sve? Slatko, bela trešnja i dunja. Kako je to od bele trešnje? Odlično slatko, bela trešnja, baš je lepo i dosta ima trešnje. Nije ono da je samo sok. I stvarno se lepo prodaje s limunom i stavim unutra, ima neko cveće koje je rozetla i ono mu da specifičnu aromu. I na to su navikle vaše mušterije. Imamo i paradajz, to sam videla. Da li je to? To je mleveni. To je mleveni, da. Imate blagi i ljuti. Tako je. Zbog dečice morate da naglasite. Jeste. To mušterije već su navikle kako ja to obeležavam i ne trebam ja da im pričam, oni sami već uzimaju. E kako, na primer, koristimo njega? Pa najbolje s prazilukom. Nareže se prazilok i sipa se paradajz i to je to. Da li ga upržavamo ili ovako? Ne, samo tako. Odlično za srce, izvanredno. Jeste, baš je odlično. Hoćete da mi kažete jedan lep recept za, na primjer, kako da koristimo kupus kiseli? Kupus kiseli najviše koriste za salatu. A inače sarma zna se bez kiselog kupusa. Prepun je vitamina C. Evo, recite nam jedan lijep recept za sarmu i kako možemo iskoristiti kiseli kupus. Sarma je najlepša zimi, zato što kiseli kupus je mnogo ukusniji zimski nego letniji. A zimi može se spremati posna sarma i sarma s mesom. U posnu sarmu ide dosta luka i ide šargarepa, paškanat, peršun, pirinač. A s mesom ide luk, ali je lepše kad dosta mesa ima. Tako da i jedna i druga su ukusne. To sve onako lepo izmešamo, malo stavimo i pirinča, je li tako? Malo jeste. Malo mora. Ali više mesa. A još kad se između doda dobro suvo rebarce, ništa lepše. I koliko krčkamo na tihoj vatri? Jedno, dva, tri sata. Dva, tri sata mora da bi bila lepa. Najmanje, da. Da bi to bilo ukusno. Da li imate stalne mušterije i kad ste ovde na pijaci? Ja sam pretežno vikendom, budem i preko nedelje, ali retko. Vikendom i baš ima dosta mušterije, zadovoljna sam. Kako ovaj pijac je mali i kako kad se pogleda sve je bez mušterija, ja sam zadovoljna. Znaju gde sam i to je to.
Znaju i mušterije su zadovoljne sa vama. Moram reći da vi imate preveliku gužvu. Da li se ljudi vraćaju sa cegerom na pijacu? Da, vraćaju se. Vraćaju se i baš, evo baš skoro jedna je došla i ja kažem, baš imala je kutiju za turšiju, uzela je, boga mi, 2-3 kilograma. I lepo sam spakovala u kutiju i unutra u torbu i to je to. I ona kaže, morala da kupi više jer sad nema više takvih, sad su papirne. Papirne, kako ćemo da se borimo sa tim papirnim cegerima? Pa dobro, ima ove što su biorazgradive. Da čuvamo planetu. Ja sam se baš isto pitala, ja mislila stvarno neće biti uopšte ovih kesa. Kad vidim ovi što prodaju, ima biorazgradive i odlično je. Ista je cena, vi to isto ne naplaćujete? Ne naplaćaju se. Glavno da ima uvek i to je to. To je to, mušterije su zadovoljne, to je bitno. Sad mi recite još, kad ste ovde na pijaci, od koliko ujutru do koliko popodne? Tu sam ja već od 6 i nešto pa do 2. Svaka vam čast. Ko vam sve pomaže u proizvodnji? Pa kod kuće ćerka i muš. Svi je onako lepo pomažu i vidi se. Kad je ajvar, tu mora i ekipa. Tu se skupimo, jeste. I još imam dve ćerke i njihove drugarice i... Od tetke mi čerke, glavno svi tad mora da se ljušti, tad mnogo treba ekipa. To treba mnogo ljudi. Evo, sad za kraj da kažemo nešto gledaocima, da im poručimo da kupuju domaći i da dolaze ovde na pijacu. Baš tako jeste. Stvarno, sve je ukusno, puno vitamina C što treba zimi da se koristi. I za dečicu idealno. Jeste. Šargarepicu samo kao za čiči. Grickaju ili grickaju? Za oči to je izuzetno, za mrežnjaču, retina. Jeste, baš je. To doktori sigurno bolje znaju, ali glavno znam da se to lepo kupuje. Lepo se kupuje, sve vam je ista cena, jel da? Nećemo da kažemo kolika, ali sve... Dobro, ima nešto malo skuplje, ali to mušterije znaju. To već sve znaju i nek dođu ovde da posete vas, ne samo sa Dušanovca i ovde sa Šumica, nego i svih delova Beograda. Jeste, i stvarno ja mislim da svi pričaju da ovde je i najjeftinije tuše. Najjeftinija, moram ja da kažem. Mnogi komentarišu da na drugim pijacima je duplo skuplja. Da, evo ja da kažem, pošto ja obilazim svake nedelje gradske pijace, moram da kažem da su vam cene izuzetne i pristupačne. Došla je mušterija i triput me pita koliko je turšija. Ja kažem cenu, ona kaže, rekla je koji pijac, ali ja neću da spomenem, da je duplo skuplja. Eto, a kvalitet je uvek isti, moram da kažem. Prvo, ako nije kvalitet, to ne može da obstane. To mora da se vodi računa i o higijeni i o kvalitetu robe same. Rekla sam ja na početku da vam je sve izuzetno čisto. To ako nije dobro, to propadne, to istruli. To mora da bude kvalitetno. Da, i stalne mušterije se uvek vraćaju. Ako ne, pa mora, ako sam svakodnevno ovde, ja moram samo da imam dobar kvalitet. Inače, ako nemam dobar kvalitet, nema, gubi se mušterije. On će jednom da dođe i gotovo. A ovde nije prometno mesto i prometan pijac, ovde su stalne mušterije. Ima, na primjer, Zeleni Venec, to je prometni pijac, to može... I turisti. I jeste, ali ovde ne, ovde su stalne mušterije, ako nema dobra roba, gotovo je. Može da se zatvori tezga. Ali taman posla vi nećete zatvoriti, kod vas je sve idealno i perfektno. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju, srećan vam rad. Hvala. Današnji savjet nutricioniste je obavezno koristiti začine u ishrani. U našoj kuhinji začine i začinsko bilje veoma su zapostavljeni. Koristi se jako mali broj začina. Najčešće su to aleva paprika, biber i eventualno beli luk u prahu. Navikli smo da poboljšavamo ukus hrane sa masnoćama, što je naravno veoma pogrešno. Naš organizam, odnosno naše čulo ukusa, traži da u toku dana unosimo različite vrste ukusa. Da unesemo i slatko, i slano, i kiselo, i gorko, kako bi dali impuls mozgu da smo sve to u toku dana uradili. E sada, ako to nismo tako uradili, naš organizam će tražiti da posle slanog pojedemo nešto slatko i obrnuto, tako da će imati potrebu da unesete još nešto. Začinje ne samo da daju ukus hrani,
nego oni su veoma zdravi. Ubrzavaju rad creva i stvaraju osjećaj sitosti. Začine možete konzumirati sveže, suve ili u prahu. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe i zdrave proizvode, a vi dođite i posećujte pijacu na Dušanovcu. Ovde su stvarno svi ljudi izuzetni, srećni i vredni. Prijatno!